Kuc, kuc, se zaljubijo. O, tu si, kuc, kuc, svuda sam te tražila. Večeras kasnim, ostavit ću knjigu, a onda ću poslužiti večeru. Jel sve u redu, kuc, kuc? Večeras je vrlo tih. Dobro sam. Koliko je sati? 8. Herkule, molim te, postavi 100. A kako se danas, kuc, kuc? Dobro, koliko je sati? 8. Zdravo, kuc, kuc, kako si? Dobro, koliko je sati? 8:05. Samo. Dolazi! Nora, godbundeve izgleda sočno. Večera! A bilo je krajnje vreme, dušo. Nema potrebe da naglašavaš da kasnim, Herkule. A gasim čuveni ragu od bundeve, njam, njam. E, šta čekamo, a? Ja nisam gladan. Nisi? Bako, kuc, kuc, kaže da nije gladan. Nije gladan. Nije gladan? Koliko je sati? 8:09, zdravo svima. Džez, dragi. A? Šta je bilo, imaš randevu? Moram da ide, moram. Šta ti je? Ostani, kuc, kuc. Nije gladan. Juhu. Lavo. Jesi li tu? Kuc, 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 kuc. Ovdje sam. Gde je ovdje? Kuc, kuc. Da. Uplašio si me, kuc, kuc, to nije bilo lepo od tebe, znaš? Ali oprostit će ti jer si to ti. U redu, hoć. Zdravo. Kuc, kuc. Igrala se u bašti kao i uvek i inspektore, gde je moja mala Mari? Vi kažete da je niste vidjeli od ručka? Tako je, proverila sam kod njenih prijatelja i svuda sam je tražila inspektora, ali ni traga od nje. Da li je bilo neke svađe? Moj muž je otišao na službeni put, a Marija htjela da ide sa njim. Nemoguće, naravno. A kad je to bilo? Jutros. I tako, tokom noći ček se bela, niko ne sme da zaluta u šumu, jer patuljak Tirijas posmatra i ako te nađe tamo, bacit će te u bunar bez dna iz koga nikad nećeš izaći. Bože, vam tu priču, tako je osvežavajuća. Da, inspektore? Nije to samo priča, to je stvarno. Videla sam tog patuljka oko moje brnare nekih noći. Patuljka? Da, tačno, ali on se boji veštica. Srećem po mene. Koje su noći, Čeksebela? To su vrlo svetle noći, skoro kao dani bez daška vetra. Kao da cela šuma spava. Da, skoro kao večeras. Tako je, čez, dečače moj, nestala. Bolje da odemo tamo i proverimo. Vidimo se tamo. Žao mi je, moram da idem. O, zašto? Djevojčica je nestala. Moj tata je vrlo jak. Da. On je najjači tata na svijetu. Mama nije htjela da idem sa njim i tata se složio sa njom. Niko me ne voli. Mari? Obećaj da nikom nećeš reći da si me vidim. Obećava. Da, u redu, aha. Ajde da se igramo. Smešnih lica? To nije zabavno. Da se igramo žmurke. U redu, naravno. Ja ću da se sakrijem, a ti broj do 20 i nemoj da gledaš, kuc, kuc. Ali ja ne znam da brojim. Kakova lepa noć! Ne dopada mi se to iznenadno nestajanje i Džez je izgledao zabrinuto. I meni se to ne dopada, Agata. Deda, pokaži mi kako da brojim do 20. No, naravno, prosto je. Počneš sa 1, onda 2 i... Zašto hoćeš da brojiš, dušo? Zato što se igram žmurke.
Za to je potrebno dvoje. Ko se igra s tobom? Igram se sam. A sam se igraš? Tačno. I dobra sam u tome. Gde ćeš, kuc kuc? Nikad ga neću razumeti. Samo kuc kuc može da razume kuc kuca. I kažete, ovde ste poslednji put videli? Tačno. Pretražit ćemo celu oblast. Hvala. Jazz? Da, inspektor, ovde sam. Jesi li našao nešto? Ne, ništa. Nastavi da tražiš i obaveštavaj me. Jeste li javili muža? Dolazi. Dobro, čekat ćemo ga zajedno. Vi ovdje? Aha. Aha. A tako je mala Mari izašla. Onda je sigurno u šum. Ba, postoji samo jedan način da saznamo. Mislim da to nije dobra ideja. Ajde, propasti, šta čekaš? Onda tamo, vidi. Šta? Lišće se ne pomera. Da, pa. To znači da je jedna od Čekzebel noći, a i da je patuljak ovde negde i ne želim da me nađe. Pa, onda možeš ovde da ostaneš sam. Kažu da nikad ne napada dvoje ili troje koji idu zajedno. Tačno, napada samo kad si sam. Čekajte me! Dvadeset! Mari! Kuc kuc! Kuc kuc! Kuc kuc! O, vidi, vidi! Izgubila sam se. Mari! A šta to imamo? Našao sam te. O, kuc kuc, tako sam se uplašila. Mari! Nikad je nećemo naći. Šuma je prevelika. U pravu si. Bilo bi to čudo. Ne bih volio da sam u njenoj koži sam u šumi. Da se vratimo kući, možda Agata može da nam nađe nešto u kristalnoj kugli. Dobra ideja. Nije bila fair igra jer si se sakrila mnogo daleko. Zato što ne znaš da brojiš do 20. O, znam, znam. Ajde. 1, 2, 20. Znala sam. I ja sam hteo da se igramo smešnih lica, znaš. Ali to nije zanimljivo i za dečake. Nije tačno. Čak i Alisa igra. Ko je Lisa? Tvoja devojka? Nije pametno biti na polju ovo doba noći. A? Što ti hoćeš? Ja sam Tirius, šumski patuljak. Pomažem ljudima koji se ovde izgubili. Pa, iako volim tvoj šešir, ja se igram žmurke sa Marie. A troje je previše, zato idi, ne trebaš nam. Ti nisi čovek, zar ne? Ja sam duh, pa nije zabranjeno. A? Jo, igračka. Da, igračka, to je pištolj na vodu. Kucku, pa ne bojiš te valjda pištolja na vodu? Da, jer duhovi nestaju od vode. Vrlo, vrlo opasno. Ona ide sa mnom, a ti briši. Nestani! Pusti me, boli me. Kuc kuc. Pomozi mi. Kuc kuc, ne ostavljaj me ovde. Ne dopada, uopšte mi se ne dopada. Nije trebalo da čitam onu priču. Sad samo mislim na onog patuljka. Ma prestani da brineš, dušo. Siguran sam da taj patuljak ne postoji. Kažem ti da postoji. Kako si tako sigurna? Osećam ga kao i ti, Agata. Priča je istinita. Ostavi me, neću da idem s tobom. Nije trebalo da odeš u šumu. Voli me. Prestani. Tišina! U redu, evo nas. I savjetujem ti da od sada budeš mirna. Duše otvori. Dovodim ti zalutalo jagnje. Odlično, savršeno. Ali šta si uradio? Dođi! Ne, ne, ne,
pusti me! Pusti me! Ne! Ajde sada! Srećan put! Za Boga, pogledaj, to je Tirijas patuljak! Rekla sam ti da je ovo noć Čegzebela, tamo je u šumi! Ne možete da zamislite kako sam srećen što sam kod kuć. Još ne znam gde da nađemo Mariju. Nadajmo se da nije naišla na Tirijasa. Gde je kuć? No da, mi smo i zaboravili, gde je on? Po siru ti moj, šta je bilo? Onaj mali je vrlo zao, to je moju devojku. Djevojku koja... Običao sam da neću reći! Da se ne zove slučajno Mari? Ne, ne! Ne smem da ti kažem da je ime Mari! Ništa nije isto od kad nam je Agata pročitala onu priču. Kako mu je, bako? Nikad nisam videla siroto kod kuca ovakvog, užasno je! Bar znamo da je bio sa Mari i tim strašnim patuljkom. Možda ćete mi posle ovoga verovati sljedeći put. Kuckuc se strašno osjeća i meni ga je žao. On je zaljubljen, duša. Mora da je video kako patuljak povređuje Mari. Gospode! Možda imam ideju. Da, kaži. Postavit ću mu zamku. Zamku? Ali će mi trebati mamac. Halo? Oh, halo, Jeez. Halo, koliko je sati? Želeš u šetnju po šumi od 3 ujutru? Kako je to biti zaljubljen? Prestaneš da misliš. To tebi nije velika promjena. I lep? Prelepa. Ne možemo ostaviti Mari samu, moramo nešto da uradimo. Da, aha. Moglo bi da bude opasno. Ne bi smeo nešto da uradi svoj trojici, idemo. Idemo. Dobro, dobro, dobro. Nisam sigurna da je to dobra ideja, Jess. Ja ću biti odmah iza Lucy. Ako se patuljak pojavi, sredit ću ga. No, ono je. Jesi li siguran da je to put? Aha, aha, da, da, da. Gde je propast? Nestao je. Propasti! Hej, propasti! Ovdje sam. Pa, šta radiš? Šš, gledaj tamo. Patuljak. On je. O, super, odlazi. Kladim se da me se boji. Pustiti ga, mi ćemo da pokušamo da naćemo buna. Dobro, dobro. Pokazat ću mu ko je šef. Da digneš me u sred noći iz kreveta, ti pomogam da uhvatiš patuljka. Potrebna si nam da isteramo tog Tirijasa iz krovišta. Super, a šta kad se pojavi? Bacit će to bunar bez dna. Šta? Ne brini, Lucy, ja sam tu. A ja sam tako lepo spavala. Jesi li spremna, Lucy? U stvari nisam. Srećno. Budi hrabra, dete moje. Ne bih volao da sam na tvom mestu. Jeste li ikad čuli za moralnu podršku? Ajde. U redu idem. Doviđenja! Požuri, Lucy. Tamo je, tamo! Gdje je kuć? Ovde, ispod zemlje. Pratio sam patuljka i iznenada... Ovde nema ništa. Gledaj ovo. Duše, otvori se. Donosim ti džem koji je otišao da si igra. Ovaj, nije to. Znam, ovaj... Donosim ti šunku na velikom tanjiru. Ne sećaš se magičnih reči? Ne. Možemo da pređemo preko bunara ako skočimo. Ne, to nije dobra ideja. Gore i napred. Je, čekaj me. Neko mora da ostane i pazi na stvari. Šta bi oni bez mene? Čez! Jez! Oj, još jedna zalutala ovca! Kako sam upala ovako nešto? O, voda! Jez! Jez! Zdravo! Ali ko si ti? Nije pametno šetati šumom sam! Izvinite, ja... uplašio sam vas... Ne, samo sam iznenađena. Razumem.
Izgleda da ste se izgubili, mlada damo. Kako se zovete? O, radoznali ste, vrlo radoznali. Imate sreću, znam ovu šumu kao svoj džep. Pođete sa mnom, odašću vas kući. Nemojte se bojati, draga moja. Ne bih ni mrava zgazio. Ali... Rekao sam da dođete. Ovo je stvarno bez dna. Jesi li dobro? O, da, da, da. Mari! Ma Mari, ovdje sam. Kut, kut, tu si, konečno. Ko je to? Mari, ovo je Tobi. Zdravo, Tobi. Zdravo. Ko ste vi? I šta radite ovdje? Došli smo da nađemo Mari. Stvarno mislite da možete da izađete odavde? Pa, aha. Zato bi morali da odgovorite na pitanje. Kakvo pitanje? Ako tačno odgovorite, bunar će se otvoriti i bit ćete slobodni, ali ako ne uspete, ostaćete zauvek ovdje zarobljeni. Bojim se. Ne brini, suviše sam luda za njega. U redu, šta je pitanje? Tako se brinem, ništa ne vidim. To nije dobar znak. A, devojke, umjesto što pričate, zašto ne nađete tog patuljka? Herkule, sad nije vreme. Ostavi nas na miru. Sirota mala Marija u rukama Tirijasa. O, užasno. Patit će ju punar bez dna. Ali to je katastrofa. Pa to je katastrofa. Moramo nešto da uradimo da im pomognemo. Ne zaboravi da su i Jazz i Lucy u opasnosti. Ne bih brinu, Kuckuc je tamo, znate, on može da pomogne. Problem je što se sa Kuckucom nikad ne zna. I seti se da ništa nije uradio kad je patuljak napao i odveo malu Mariju. Upravo si, Alisa. Trebalo je da ih nagovorimo da ostanu ovde. Tirijas je vrlo moćan patuljak. Ne želim da vas plašim, ali treba očekivati najgore. Pogledaj! Ostanite gde ste? Ovo je za vas kraj puta. Ovde nema ništa. To vi mislite? Vidjet ćemo. Gledajte. Dušo, otvori se, donosim ti zalutalo jagnje. Ali šta si došao? Ne, nemoj. Pusti me, stani. Znači, konačno si tu, Tirijase. Ostani tu! Ne možeš mi ništa suviše kasno da je spasiš. Moram nešto da uradim. Niko ne može protiv sudbi. Jazz! Ne, nemoj. Ne. Evo ti ovo. Odlično, propasti. O, hvala nebesima. A šta je to? Ne. Pazi, Lucy, pazi, drži se. Lucy. Jazz, bač ću. Ne. Jazz, pomozi mi. Dobro, držim te, izvući ću te. Drži se, požuri propasti, pomozi mi. Izvuci je brzo. Lucy, jesi li dobro? Na trenutak je bilo gusto. Kuć, nevjerovatno si, odgovorio si bez razmišljenja. Tako sam ponosna. A, nije to ništa. Hej, pazite. Mamari! Jesi li čuo taj vrisak? Da, zvučilo je kao glas devojčice. Jazz, buna! Zatvara se! Mari! Morat ću da skočim. O ne, to nije dobra ideja. Pomoć! Pomoć! Pomoć mi! Moram da skočim. Ne! To je jedina šansa da je spasim. Vidi, kasno je. Zatvara se. Ura! Duhovi! Mari! Ali... Tobi i Kucku su spasili Mari. Da ja nisam bio tu, ne bi bilo srećno kraja. Daleko mu je lepa kuća, kažem. Taj zli patuljak je dobio što je zaslužio. Nadam se da je mala Mari naučila lekciju da više neće ići sama u šetnju. Hoćeš da te odvezem? Evo, ništa protiv, ovo je bila kratka noć. Jel moraš da ideš kući, Mari? Mama me čeka, moram da idem. Sigurno nećeš da se igraš smešnih lica. Obećavam da ćemo igrati sljedeći put. Bolje da krenemo, Mari. Treba da te odvedem kući. Majka te nestrpljivo čeka.
U redu, spremni. Idemo. Spasao si mi život, Kuc-kuc. Ti si najbolji i najhrabriji od svih duhova. S Bogom! S Bogom svima! Stvarno je zaljubljen. Da. Šta je bilo pitanje? Koju magiju koristiš da spasaš devojčicu? I šta si odgovorio? Nisam ja. Kuc-kuc je dao odgovor. Kuc-kuc, šta si rekao? Magiju ljubavi.